Advokatima je trebalo 3 meseca štrajka i pomoć Evropske unije da vlast počne da ozbiljno pregovara o njihovim zahtevima, a prosvetni radnici posle 4 nedelje štrajka konstatuju da su uzalud pregovarali sa ministrom prosvete, da ministra financija nikako da sretnu i da je vreme za radikalizaciju. O tome Tomislav Živanović, predsednik grane sindikata prosvetnih radnika Nezavisnost, kaže. Juče smo imali pregovore sa ministrom i očekivali smo da bar ministar prosvete kaže ono što zavisi od ministarstva prosvete, to će biti realizovano. Tu rečenicu da ono što zavisi od ministra prosvete nismo čuli. Čak je i protiv tog rešenja problema tehnoloških viškova, odnosno mogućnost da profesori, nastavnici prelaze iz škole u školu kada ostanu bez dela norme ili bez norme. Obzirom da nema sluha, mi smo danas doneli odluku da 22. ćemo prekinuti nastavu i tog dana je u planu i da se napravi protest ispred ministarstva prosvete. Cilj nam jeste da ukažemo na problem s jedne strane, a s druge strane da ministru i uopšte resornim ministarstvima stavimo do znanja da stvarno ozbiljno mora da uzmu u razmatranje ovo katastrofalno stanje u obrazovanju. Nadležnima su puna usta priča o pravima dece, ali ne rade ništa na ostvarivanju njihovog prava na kvalitetno obrazovanje. Naša deca imaju potrebu da imaju što bolje obrazovanje, a ne možete imati obrazovanje kvalitetno bez zadovoljnog nastavnika koji ulazi u odeljenje. A nastavnik koji sa punom normom časova ima manju platu nego spremačica što radi u elektrodistribuciji, ne može biti srećan i zadovoljan. Na pitanje zar zbog štrajka ne trpe upravo deca, Živanović odgovara. Ne može krivac za nešto biti samo jedna strana, mora biti i druga. Mi smo danas uspeli da izvučemo i vidjet ćete na sajtu gde se sve baca novac. Jedno 15-20 milijardi u prosvet se novca odlije da ne znamo ni čemu to služi. Ako se ne završi prvo polugodište, ne počne drugo, šta će biti sa decom? To je pitanje za ministra prosvete i financija, koji mogu bolje da to odgovore. Mi ne možemo da odgovorimo, mi samo pokušamo da nađemo rešenje, a ovo je praktično iznuda pronalaženje rešenja. Radi se o oglednom času za učenike na temu ostvarenja prava. Bolje je da oni imaju ovakav ugledni čas trenutno, da niko u životu im nikada ništa neće dati, da moraju za sve da se izbore, nego da odslušaju i da znaju jednu formulu ili dve više koju mogu da nauče i kasnije. U štrajku je preko 1000 škola, ali nisu sve. Zbog toga manje broj učenika ima redovnu nastavu, a već i skraćenu, zbog čega će morati kasnije na dopunske časove. Na pitanje zašto u štrajku ne učestvuju svi članovi sindikata, uprkos odluci 4 centrale i stavu većine članstva, Živanović kaže. Sindikat nije revolucionarna organizacija. Kada bude sindikat revolucionarna organizacija, onda će morati sve da bude pod konac, jer se zna kako će da završi onaj ko ne bude poštovao direktivu. Ovo je borba i za opstanak obrazovanja, da ga stavimo na mesto u društvu stvarno kojemu pripada. I da ne bude posle priče prosvetni radnici stalno štrajkuju. Mi jeste stalno se borimo, ali da se ne borimo, verovatno u budžetu ne bi figurirala stav kao prosveta ili obrazovanje. Do kraja ove nedelje trebalo bi da se zna rezultat razgovora sa ministrom financija, a samim tim i odgovor na pitanje da li će radikalizacija štrajka biti. U narednih nekoliko dana treba bude sastanak ponovo sa ministrom financija Vujovićem, koji živi pola u Srbiji, jedna noga u Srbiji, jedna u Americi i iskreno ne znam ni kad stiže da se bavi financijama u zemlju, koje su financije u ovako katastrofalnom stanju. A posle tih pregovora, da vidimo kakav će ishod biti, vidjet ćemo šta ćemo dalje. Prema onome što je saopšteno javnosti, radikalizacija štrajka podrazumeva najprije jednodnevnu obustavu rada u školama i protest u Beogradu 22. decembra, a posle toga, ako pomaka ne bude bilo, prvo polugodište neće biti završeno, a možda ni drugo neće početi. Inače, prosvetni radnici traže izuzeće od smanjenja plata, novi i bolji kolektivni ugovor i oročeno uvođenje platnih razreda za javni sektor.